Damn, bro, that was close. I was about to... Napravimo serijal, a on bude najbolje leto ikada. Jedino ne znam da ćemo moći da izdržimo sve to. Znaš mene, ja se nikad ne umaram. U 2 ujutru sam završio video. Nije plan što sam ovako kasno završio nešto, moram ostanem jako rano. A jako sam umoran, nisam naspao. U prošlom videu se sprdao da izbacim Try Not To Laugh. Na kraju ću stvarno izbaciti sutra Try Not To Laugh jer ja... Valjda ću se sutra sustići. Svoje jutro. Ajmo se putimo, ko je Daša? Ko je Daša? Ko je Daša? Ko je Daša? Ja, ko je Daša? Ajmo. Ajmo, buđe nije. Šta je hvala reći? Šta im 5 puta govoriš dobro jutro? Hvala, šta je bilo? Više ti ne vidi. Sitni mi kjer s dvoca čim ustanem, znači. O, udario! Pokine se... Hlan, objasni mi zašto sam ja u školi učio da je c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. A? Liko je još da se spava normalno u krevetu, to ne. What? Šta pričate? Ne znam, jako mi je teško, brate. Spao sam 3 sata. Ajmo prati kola da registrujem. Koga? Kako ide posao majstore? Evo još malo gotovo. Uvuk ti jadem u već, ti mi završila. Oh, to tre... Neee! To su loše vesti. Ko prvi put puklo crevo od kad? Drugi put isto puklo. A drugi put isto puklo. Ostali smo tamo auto za registraciju. Imam pola sata da ubijemo, tamo do centra i nazad. Što misliš će proći? Evo, molim te da pričaš da li neće proći, proći 1000%. Pa molim Boga, brate, kako ću se vratiti u BG, ja ne znam. Ja ne idem više sa Grass Carom nigde, brate. Čantav jer pun populacije, gledajte ljudi na ulici ko neka fešta bukta. Ovo je boja Citroena koja nama treba. Kaže da nije premium. Gledajte, ovu premium vodu. Može kamen, papir, makar za koji izgubi mora skoči. Moram da privučem energiju svemira. Jako puštaš korenja. Ajde, može? Samo smisliš šta ću. Kamen, papir, makaze. Šta sam rekao? Šta sam rekao? Ja s tim torbicom, kupat na ceo. Nisam rekao moram ući ceo u reku. Samo trebam da uđem. Čuče, nisam snimila. Nisam snimila. Šta nisam snimila, sam i prvi put. Kakva je voda? Gusta. Tamo negde žutki, jer dije, ja ga ne vidim. Proverimo da se on zove žuća. Žućo, dađi žućo. Žućko, dađi žućko. Mislim da je žuća, ali na mađarsko. Žuća. Epe. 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 Možeš epe. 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 Gleda lik, ali ne iza dođe. Ne verujete si svoje srce. Jesmo live? Live smo. Ako želite da... Čujemo produkcija. Čujemo se. Ako želite da provedete svoje leto u Čantaviru, preporučujem vam ovo od neke stvari. Prva stvar je nevjerovatna arhitektura u Čantaviru. Unikada ne možete nigde vidjeti na svijetu. Znači kombinacija šarenih zidova i švedskih ruletni. To samo u Čantaviru možete vidjeti. Sljedeća stvar u Čantaviru je... Už by kat. Još jedna turistička atrakcija u Čantaviru je buvljak, zato što ovdje možete naćite... Sve punjače. Sve punjače. Možete naći, ovdje možete naći punjač za Siemens telefon. Wow. Ajde kupimo neki sat ili nešto na kodinu. Oh my god. Pošto Rolex. I može 200 dinara. Osim Rolexa možete naći puno lijepog povrća i ostalih stvari. Kad budete letovali u Čantaviru, možete se sretiti od glave
do pete. Koliko se ljudi sad unsubscribe-ovalo? Razlog je zašto ljudi trebaju da dođu da letuju u Čantavir. Imate neki predlog? Pa nemaju bazen, nemaju ništa. Gde da dođe na letu? Šta da vidu? Bar jednu stvar, zašto bi neko trebao da lete u Čantaviru? Dobro mesto, mirno mesto. Mirno je, da. I to je nešto. Hvala. Hvala. Najzdobiješ intervjuer lokalac. Čantavir se u dokumentima prvi put pominje 1462. godine. A danas ćemo testiramo da li je dobar burek. Burek sa Pisa. Pite burek. Nešto ga mučkaš u ustima, brate. To je sve potrebno za ukus. Od 1 do 10 sam reći. 6,3. Dobar je, ali je sladak. Okay. Ketchup neki sladak. Testo onako se slepilo. Nije najbolje napravljeno baš. Ali ću ga pojesti cijelom. I to je to što se tiče naše emisije letovanje u Srbiji. Nemojte zaboraviti. To je to što se tiče emisije letovanje u Srbiji. Nemojte zaboraviti da kad pomislite Čantavir, pomislite na letovanje u Srbiji. Stigli u Suboticu. Umorni smo zajedno. Krenuo da rešava papire za registraciju. Umorani, spavamo se. Verujte mi da je ovde ispod saobraćajne i novi stiker. Više nemam pojma šta sve da pokažem na YouTube. Stikerem iza... Uspjeli smo. Znaš koja je gužva bila? Išao si preko reda? Ne. Nije bila gužva za ovaj registraciju, nego za lične karte. Kad sam ušao na prvu ruku, kad si vidio koliko ima ljudi. Aha. Kad sam vam pokažem. Ovo je kod ulaze, gledaj. Oh my god. Kad sam vidio koliko ima ljudi, ja sam bio pozvano... Ljudi se reće, niko nije registrao kola. Prvi sam bio. Znači, ne bi sam vadio ličnu kartu, nema šanse. Ću mjesto. Evo, Giros, kao i juče, zbog nekog razloga, i gledamo klip, nismo stigli još da ga pogledamo. Znači, ja sam ga montirao, dvoca nije stigli da ga pogledamo. Gle, kakve mi reklame izlaze. Posle neko kaže da Google algoritam nije savršen. Bura, znači, slušaju me, znači, da pričamo traje već 3 dana i gotovo je. Naruči, kupi travu. Ljudi, Dario trenutno spava. Sinoć smo imali napornu noć, puno smo montirali. Ne znaš, uvek jednu stvar, jako bitno. Daj vode. Šta je bitno? Da ostaje žiku iza tebe. Pusti, ja slušam cecu, donesi mi vode. Da ne piješ kumovima. Kolo sve će se okreće, sad ti spavaš. Kako je dramatično ovaj deli? Prvo jedan kraće, drugi kraće, menjaju se ovaj radi. Ovaj radi kao u nekoj fabrici mali Kineza, kako samo non stop neko nešto radi. Ljudi, imao sam tako hard nap, epic nap. Nije mi dobro. Ne znam gdje sam spavao, ne znam ni koji dan. Ne znam ko sam ja. Ja imam jednu teoriju da mi živimo u simulaciji. Slušaj sad ovo, kako ovo realno, da ja i ti god se treniramo svaki dan, pazimo na ishranu, radimo daily upload, daily dobrke počeo da izbace klipove i jeđe se svi do greska. Kao sve dobro ide, a? Znači, nešto neće valjati, nešto se desiti. Nešto će se danas desiti, lošno da. Ja, hvati, brate, ja. E, a kako bi ti rekao, nikom fokom nismo kupe, samo da je personalizovan. Šta misliš, šta je bio povod tome da te kupe fokom? Personalizovan iz Turske. Vile ste bili fuzon, o, ovo je za siću. Aj, niste planirali da me kupite. Što je najgore... Planirali ste? Ne, veruj mi, niko ovo ne očekuje. Ni ti, ni ja, ni govca. Žmuri i pipaj samo. Jesi čuo? Oh my god! Jako je dobro. Ipaj i probaj da kažeš taj. Pać. Pa nemoj vreći tako. Pomera se. Pomera se. Goste, loži taj. Dobre. Bro, za kad sam pipao ja bio sam zon. Bro. Fuj. Bizon, brate, što je rekao da je fuj. Ovo nije bizon, brate. Zašto ovo izgleda kada je... Živo? Stvarno životinje. Sad smo jeste. Ovo je prave ovce ili neče? Ovoće hladi, krije će se napasti. Vidi, ovo je koža tu krpljena. Možda i kosti neke. Ovo kad prepariraju životinje. Možda su neke kosti. Ma šta je to? Ništa mi je Saki kupio u Turskoj. Da li je ovo preparirane životinje, to me zanima. Njuspe nije. Ali vidi ovo. Ovo je to.
toliko disturbing. Ovo je pravi ž... Hlava moće da frikuje, brate. Moj čupi došao. Daj ga odzadrži, okay, bit će još veća. A sad znam već. Sad je kupio jednu jabuku. Jednu jabuku za 85 dinara. Je li dobro ili lažeš? Obično da bude pola jabuka. Dobar. O, evo. Ne možeš zagrist. A? Znači, ne mogu biti običnija jabuka, brate. Ukus. A zove se Great Red Apple. Koji ti je plan, šta radiš? Teraš štetočinu. You ready? Ne. A šta gađaš uopšte, ne vidim. Šta se gađa, bre? Svetnik. Malo. Ne. Šta je to uopšte? Jop, svijel. Otrao si je. Zbogom studije, zbogom žedniče, zbogom stuberi i familija. Kratko odmaranje u žedniku. Stavio sam puno ove shaker leda i malo će mi izdržat do BG-a. Led je uspod izdrži do Beograda. Hell yeah. Bro, ne vam umret. Bro, umra. Raspa sistema. Šta da možemo reći pametno za kraj? Nemojte biti u ovce.